Nama je danas, gospođa Jasenka, kako ona sama kaže, čovek ili žena iz naroda. Vi ste neko ko je, boga mi, ovih toplih novembarskih dana, kada svaki dan ili svaki drugi dan imamo neki protest, vi ste neko ko prati većinu tih protesta i koji je u prvim redovima. Pa, ako krenem od samog okupljanja na Novom Beogradu, protest je bio zakazan, to je bila organizacija, čini mi se, Kreni po meni, i mislim da je bila jedna blokovska, ja je tako zovem, organizacija blokada smrada ili nešto slično. Međutim, to je bilo zakazano za vreme od 2 do 3. Mi smo se okupili i krenuli, u stvari u zadnjem trenutku smo odlučili da krenemo ka Gazeli, u stvari. I naravno, postojala je trka sa policijom koja nas je čekala sa desne strane. Mi smo kod Buvljaka prešli na levu stranu i pomoćnom stazom krenuli ka Gazeli. Drugi punkt ispod nas je bio kod Sava centra. Šta se dešava? Napravili su jedan kordon kroz koji smo mi prošli i počeli da trčimo. Onda su oni počeli da trče za nama, pokušavali su da nas preseku, mi smo uspjeli da se izvučemo gore i da blokiramo. Ta trka je bila vrlo zanimljiva. U nekim trenucima je bilo jako smešno, mislim. Prosto sam taj doživljaj i šta radite u 21. veku je onako za jedno razmišljanje. Kako bilo da bilo, mi smo blokirali taj gornji deo i videli smo ljude, ustali da blokiramo taj gornji deo i videli smo ljude kod Sava centra. Naravno, u tri sata je protest na tom mestu bio završen, na što se jedan veliki broj ljudi, što je meni bilo jako bitno, izuzetno pobunio i rekao šta ovo znači od 2 do 3. I onda smo odlučili da se pridružimo ljudima kod Sava centra koji se nisu razilazili. Jer je bilo negde nelogično više. Svi mi koji stojimo na ulicama shvatimo da u jednom trenutku to postaje jedno veliko razvodnjavanje. Ljudi se dele na neke frakcije, neki koji odlače tamo ili ovamo. Ja sam dobila od dvojice policajaca udarac u ljudi, tim njihovim, kako se ja u šali izražavam, pleksiglasom. I mi smo jednostavno uspeli da se probijemo bočno, jer su već napravili kordon da nas osujete. Pa smo išli potpuno sa strane, jer smo se vadili na to da idemo kući. Tako smo se provukli i stigli do ljudi koji se kod Sava centra apsolutno nisu imali nameru da se razilaze. Ono što je posle toga usledilo, ono što je mene fasciniralo i ono što je potpuno drugačije u odnosu na sve ovo što se do sada dešavalo, jeste upravo ta svest ljudi, koliko god su pokušavali da završe protest, to im nije pošlo za rukom. Svi oni koji su za to bili zaduženi, bilo je toliko mladih ljudi koji su mi prosto rečeno su me doveli do ushićenja. To je jedna snaga ovog naroda i do sada se uglavnom jedan veliki broj tih komentara odnosio na to da mlade ljude ništa ne zanima, da su oni u nekom svom svetu, što ju je jučerašnji dan uspeo da demantuje po svim osnovama. Trebalo je kanalisati te mlade ljude da se ne istračavaju, jer mi koji smo dugo na ulicama, mi jako dobro znamo sve take, a klinici su jednostavno, eto tako da kažem, eksplozivni. Trebalo je sve to na jedan način kanalisati. Ali ono što je bilo fascinantno, mi smo komunicirali i dogovarali se u hodu. Nije bilo vođe, nije bilo nekog koji je rukovodio, da tako kažem, operacijom.
u mnoštvu naravno i onih koji su bili među nama i koji pripadaju snagama policije ili već čega god, u civilu i tako dalje. Ključni moment je bila situacija sa trojicom nekih čelnika i tako dalje, mi smo to sve snimili, koji su pokazivali svu tu jarost i moć tog, da kažem, sistema kome oni pripadaju i koji su otišli i pokupili neke tabađije koje su posle doveli i izazvali su eksces koji je na vreme saniran, osujećen. Taj pokušaj da se napravi upravo taj raskol, to je bilo fascinantno gledati koliko ti ljudi imaju razrađen sistem kako da to urade. Ono što se juče desilo jeste da se mi nismo dali, ali isto tako momci i devojke, pa videli ste i majora Krstića koji je upravo devojku bacio preko ograde, to je bilo na gornjem delu gazele, dok su mi tako da taj naš zajednički duh juče, to je ono što je potpuno drugačije i mislim da je to uradio utorak ove prethodne nedelje, kada smo mi samoinicijativno zatvorili izlaze kod Skupštine. Takođe nismo imali vođu, organizovali smo se za manje od 5 minuta. Duh koji nas je nosio je bila zapravo ideja. Moram da kažem još jednu stvar, mi više nemamo mogućnosti da razlikujemo ko zove, jer mi obično prvo što radimo pitamo a ko zove, da bismo mogli da napravimo neki uvid u sve to. Međutim, pojavila se jedna nova, jako bitna misao da mi u ovom trenutku kada nam je potrebna masovnost, zapravo idemo za svojom idejom. Ne idemo podeljeni na to ko zove, jer evidentno je, svi mi znamo ko je ko za koga radi od svih ovih pozivara i likova koji su negde istaknuti u prvi plan. To je sve potpuno jasno ljudima. Međutim, novi moment je upravo ovo. Nas nosi ideja. Mi u ovom trenutku, svi obični ljudi koji nemaju nikakve veze ni sa politikom, ni sa nekim građenjem karijere ili bilo kakvim interesima tog tipa, jesu obični ljudi kojima je dosta. Znači, to je jednostavna definicija upravo ljudi koji na tim protestima koji na tim protestima slede tu iskru tog života koji treba da bude slobodan i dostojan čovek. Znači, nas su 200 metara, 300 metara, jer smo krenuli ka Skupštini. Nas je zaustavila policija, onda su nas, iako smo mi komunicirali sve vreme na tom mestu, iako smo komunicirali na tom mestu, nas su, pokupili su nam isprave, naravno, to je bilo kod sledeće stanice tramvaja. I naravno pokupili su dva klinca koji su najviše komunicirali sa njima jer su se sticajem okolnosti, mi nismo imali lidera, nismo imali vođu, oni su privedeni. Ja sam se čula posle sa njima jer smo hteli da im obezbedimo advokatsku pomoć koja je ona potrebna i naravno mi smo nastavili sinoć ka Skupštini. Ne znam zašto nas nisu legitimisali na samom mestu, jer smo mi bili vrlo transparentni. Mislim, evidentno je da su se bojali reakcije ljudi koji su se nalazili na blokadi. Otprilike, kada pogledate sve to koliko je bilo policije, koliko je bilo naroda, sada se na ulicama van svih ovih organizacija
dešava narod. Narod koji nema više kapaciteta za ovoliko tlačenje. To je otprilike neki kratki rezime, ako sam ja to uspjela dobro da opišem. Da, jer mi smo kasno noće došli, tako da eto. Kažite mi ovako, prvo znači ocenjujete da je bilo dosta pozitivne energije i da jednostavno polako sazreva ta, kako da kažem, svest o tome da se mora za slobodu boriti. Definitivno. Definitivno je tako, jer sve ljude koje srećem tamo, ja i ne znam sem ovih javnih, da tako kažem, likova koji se pojavljuju, mi ni ne znamo ko su svi ovi drugi, ali evidentno je da se sada ulicama dešava narod. Narod koji na licu mesta počinje da se organizuje, sarađuje i ne odstupa. Jer mi smo trebali da odemo u 3 sata. Nije nam palo na pamet negde do 6:30. E sad ima tu, prvo bih želeo zapravo da pozdravimo i da pohvalimo Šapčane. Šapčani su nadrljali. Koji su zaista, zaista onako teškim okolnostima stali na crtu onim batinašima i plaćenicima koji su ih ponižavali i tukli. I onaj čovjek, čak njemu su polupali traktori, tako kaže, postoje neki izvešti da je još bilo štete. Znači, u svakom slučaju, ja bih istakao da su Šapčani uvijek dobijali i na prošlim protestima, oni su, kad su se zemljoradnici se bunili, oni su imali srce da stanu, da zatvaraju magistrale, su tukli i onda, i zaista svaka čast, imate zaista puno našu podršku i tako se brani svoje zemlje i tako se brani ono što se veruje. Pa upravo taj deo Šapčana koji je povukao najviše juče je zapravo bio deo akcije zatvaranja skupštine sa zadnje strane utorak. Da. Pa to je, eto, to je podatak, ja nisam znao za taj deo. Učinilo mi se da je onaj momak sa onom, sa bradom, da je on, da se ga vide on onim tincima. On ima težak podliv oka, da. Ima veliku razderotinu i povređen mu je vrat. Spasa se inače zove, Spale. Svaka čast još jednom Šapčanima i kad bi bilo... Kapa dole. Kad bi, da, apsolutno, kad bi više, na više mesta u Srbiji stali tako srčano da se brane, mislim da bi se ovo vrlo brzo završilo. Nenade, ja moram da vam kažem da sam juče morala ove mlade momke da kanališem na jedan određen način i da upozorim mlade ljude da ne nasedaju na provokacije, jer provokatora ima. To je isto moglo da eskalira juče i kod Sava centra, upravo zato što se ta tabađijska grupa koja se vratila, ja sam vam poslala slike, ja ne znam ko su ti ljudi, ali provokacije su bile strašne. Na kraju su oni otišli po neke i došli sa jednim buljukom ljudi, pa bilo ih je sigurno 20-torica, postoje snimci. Znači, oni su nas počeli da guraju. To što vređaju, to je već, mislim, deo asortimana koji je karakterističan za njih. Ali ja sam gledala lica tih ljudi. Kada prosto gledate, ta količina jarosti, ta količina te osionosti njihove i tog osjećaja da su oni potpuno nedodirljivi, da oni mogu da rade šta hoće, to izbija iz svakog atoma njihovog bića. To je bilo fascinantno gledati, ta surovost, ta beskrupuloznost, to igranje tim običnim golorukim narodom, ta manifestacija toga da su oni mogu šta hoće i ako je policija tu. Znači, jeste da je jedan od momaka koji je komunicirao sa nama stalno stao između, jer su ovi počeli da guraju u narod, znači tu je tu, taj način na koji su to oni radili.
to što možete da vidite, to je jedna klasična manifestacija osionosti, beskrupuloznosti, moći. Hej, da odete vi da pokupite neke tabađaje i da se vratite. Pa ja ne znam koji to sklop ljudski može da uradi. To je trebalo doživeti. Kad ljudi gledaju snimak, to je samo slika. Da. Naš narod kaže, možeš kako hoćeš, ali ne možeš dokle hoćeš. Tako da, ovo sve pokazuje zapravo samo jednu stvar, to je da se Vučićevoj vladavini bliži kraj. I to je sad već skoro izvesno i on je napravio nekoliko poteza koji će ga koštati skupo, mislim političkih, a ovo sada pokazuje jednostavno da prosto ovo su potezi očajnika, onoga trenutka kada se krene na goloruk narod, tu jednostavno brzo će se naići na sve veći i veći otpor. Jedino čega se plašim, ono što je gospodin Nikola često ističe, to je da ne dođe do nekog zbiljnijeg krvoprolića. A recite mi, ono što je isto bilo interesantno juče, videli smo nekoliko grupacija, da tako kažem, zatvara, štrajkuje na raznim mestima. Ne znam šta tu nije jasno, nama je sve jasno odavno. A dobro, ja samo hoću da vam kažem da neće uspeti da nas podele na frakcije. Mi u ovom trenutku imamo svest o tome da je više nebitno ko zove. Mi o tome u ovom momentu uopšte na tu stvar ne gledamo tako jer smo svesni potrebe da nam je potrebna masovnost. Da. I da nećemo dozvoliti da se poubijamo između sebe, što jeste njihov cilj. O tome ćemo misliti kasnije. Oni koji budu trebali da misle o tome, valjda će to imati u vidu, jer to mora da bude sledeći korak, da se očisti žito od kukolja i da se tačno zna ko je, gde, šta i kako radio, zbog čega je radio i jednostavno koji mu je bio zadatak u celoj priči. To je suštavstveni deo, to je jedan vrlo bitan pomak na tom nivou svesti ljudi, da se više nećemo dozvoliti da nas podele na frakcije. Što im je cilj, tako će nas oslabiti. Jednostavno, tako će nas u svemu ovome oslabiti. A mi u ovom trenutku, kad pogledate broj ljudi na ulicama i kad pogledate ono što sedi kući, lajkuje i tipka, možda oni čekaju da mi završimo posao iza njih pa da oni ušetaju. Ovo su ljudi koji jednostavno samo žele da vrate svoje pravo na postojanje i na život dostojan čovek. To je osnovna poruka tog naroda sa ulici. Ništa drugo. Ne znam da li sam odstupila od pitanja koje ste... Ne, apsolutno niste, sve vezano, sve ide u jednu tačku, jer... Mi smo juče, naš glavni moto je bio, nije Srbija čaka pirinča. Da je pozoba svaka vrana koju donese vetar. Znate zašto sam postavio to pitanje? Ono što je, kako da kažem, meni se čini malo opasnim, a to je da je neka mudra glava smislila da mi imamo gomilu jako bitnih životnih problema. Ali neka mudra glava smislila da to sve pomeša u jedno, pa da onda izjednači eksproprijaciju, ne znam, i Rio Tinto i ovo i ono. I nekako mi se čini da je namerno, da je to sve namerno pomešano da u onom trenutku kada se dovoljno izbuši sa strane raznim tim likovima, provokatorima, defetistima, jednostavno sve te 3-4 jako bitne životne teme prosto padnu u zaborav i jednostavno smo ih rešili. Znate šta, ne može to tako da prođe. Narod je svestan paketa. Mi smo svesni paketa. Ne mogu ni ljudi, mi stalno se kroz ljude koji tu stoje pa razgovaramo i tako dalje, uvek se provlači ta priča da se mora raditi 3-1. Mora se voditi računa i o tome ko su sledeći koji dolaze, pošto se zeleni guraju, a zna se ko su zeleni. Prosto postoji svesnost o svemu tome. Znači, ako su mislili da će nas zbuniti, pa ovaj narod nije glup.
Možda je to moglo u prvo vreme. Međutim, sad su se stvari i te kako raščistile. Zna se gde je ko. Znači, ti ljudi koji se pojave na početku protesta pa se slikaju, imaju pet onih transparenata i posle nestanu. Ljudi koje neko dovuče, ti isti ljudi koji posle pokušavaju da odvuku ljude na neku stranu. To je već sve iz iskustva negde posmatrano, shvaćeno. I sada ljudi funkcionišu potpuno drugačije. Ne prolazi to baš tako lako. Mislim, morat će da smisle nešto drugo. Mada ne znam šta bi još mogli da smisle, ali pošto je njihova kreativnost u odnosu na timove koji rade na tome, a to su sve ljudi koji dobro, kojima je to posao, znaju. Međutim, tu jednu ideju naroda, tu jednu, ono srce naroda ne možete baš tako lako da porobite. Možete na neko vreme da kupite neki prostor, ali neće ovo proći. Teško da će ovo proći sa Rio Tintom, jer svesni su. Ljudi su sada svesni, nisu imali neke informacije. Svesni su da nema više ni vazduha, ni vode, ni hrane, i svesni su da žive u gasnoj komori. Nije to baš više tako lako staviti u jedan prostor magle u kome ništa nije jasno. To što je nevidljivo je vrlo vidljivo zapravo. Ako mu date tu formulu da je nevidljivo, znači postavlja se logično pitanje. I vrlo je jednostavno sebe pitati šta je ovde nevidljivo kada je sve transparentno, znači sve jasno. Ne mogu više da prođu ni sa tim da je nevidljivo. Ono što smo mi imali u utorak kod skupštine, znači događaj na pešačkom prelazu, sve te stvari, njima je postalo jasno, jer sam to videla i u pogledu ovih momaka koji stoje u njihovim kordonima, da njihovi pogledi više nisu baš tako tvrdi, da oni negde posmatraju to i da to nije isti stav, čak i govor njihovog tela govori u prilog tome. Mislim da je i njima negde jako teško, jer su pritisci na njih veliki, ali možda čekaju kritičnu masu naroda pa da nam se pridruže. Mada sam ja u jednom trenutku rekla da ste nas vi poveli, ovaj narod bi pošao za vama. Što je činjenično stanje. Dobro, to je naracija koja je nerealna, to ne mogu. Naravno, to je ne mogu, mislim. Ne treba insistirati na tome, jer prosto to su institucije koje imaju svoj sistem ordinacije, subordinacije, i kod njih to ne može tako da izađe jedan i kaže ajmo svi sad na stranu naroda, to se ne dešava. Ali moje pitanje je zašto vas to pitao? Zato što još pre izvesnog vremena sa nekim mojim gostima emisijama se raspravljalo o tome, bila je najava blokirat ćemo autoputeve, našta to liči i tako dalje. Meni je bilo zanimljivo zašto autoput, prosto to se nikad nigde nije desilo i neće se desiti, niti se ikada ranije dešavalo, niti to može da se dopusti da se jedan međunarodni put blokira, niti vidim svrhu, da budem iskren, blokiranja autoputa, na primjer, ako hoćemo da, dok se postiže neki cilj. U Beogradu se znaju tačke koje treba blokirati gde se pravi veliki kolaps, čak veći nego zatvaranje autoputa, jer oni uvijek imaju načina da se to, da se zaobiđe, da se uradi bypass, pa i juče su oni slali, znači jednostavno savreć je bio, ja bih rekao, pošto sam vozač, ništa manje usporeniji nego što inače gužvu koju prave namerno, koju prave na autoputevima svakoga dana. E sad, zašto, da li možda vi imate neko saznanje, meni to zanimljivo, zašto se insistira na tih nekoliko tačaka u Beogradu, umesto da se sve skoncentriše jednostavno na jednu veliku tačku i da se parališe grad potpuno i iz te tačke da se to crpe dalje, prosto da dovoljno je naroda da se u kontinuitetu radi blokada. Policija nema tolike resurse da može recimo da isprati 5 ili 10 dana blokade. Posle 7 dana
ja verujem da i posle 3 dana bi došlo do kolapsa sistema. Pazite, a ovde se namerno radi na tome tih sat vremena, pa i da se šetamo, kao da je to neka rekreativna grupa, prosto. Ono što hoću da kažem, upravo vezano za ovo pitanje, je nešto o čemu smo mi razmišljali juče. Zapravo svi ovi koji zovu ljude na proteste, ljudi počinju vrlo svesno, odnosno uvidjeli su da su to frakcije jednog te istog sistema. Ja mogu samo da kažem da mi nemamo stručnjake, znači narod nije napravio gerilu, odnosno još nismo u toj tački da jednostavno se izorganizujemo tako. Jer ljudi rade, ljudi preživljavaju. Mislim, iako se vidim tu provlače određene definicije kako su to samo besposličari, ne znam, ljudi kojima je dosadno i tako dalje. Čak i ponašanje ljudi juče koji su bili zarobljeni, da tako kažemo, u tome bilima, oni su bili vrlo agresivni. Jer za Boga, to je crni petak, mislim, svi nešto kupuju, spremaju se za verovatno novogodišnje praznike, za slavlja i tako dalje. Na taj moment se dolazi ovo o čemu ste vi pričali. Stvorit će se grupe, o tome se uveliko razmišlja, jer ima tu ideja, međutim nekako se stekao utisak da im ne treba sve najaviti. Preko društvenih mreža uglavnom oni dođu do vrlo korisnih informacija. Pa naravno, naravno. Znači, to se ne može raditi tako, toga je narod svestan. Znači, mora se naći drugi način i to se polako dešava. Ljudi su to shvatili. Ne obaveštavamo se mi više preko društvenih mreža, nego se obaveštavamo individualno. Skapiralo se to. Znači, ne može se to uraditi. Na kraju krajeva svi ti pozivari su pozivari. I obično se dešava to da su to neka pogrešna vremena, pogrešna mesta i neke bombastične parole na koje se svi da se zalete. I onda ljudi ne skapiraju šta se zapravo dešava. A eto, upravo kao ta priča o blokadi autoputa, znači potpuno sumanuto, kakav je efekat zatvoriti autoput na sat vremena, kao šta si postigao s time, mislim. To smo mi juče postavili pitanje kao šta to znači sat vremena. Mnogi su se i iznenadili. Šta znači uopšte autoput? Ako mi sad gledamo, recimo, postoji obilaznica oko Beograda gde će, ne znam, svi kamioni i tako. Znate šta, vi dobro znate kako Beograd funkcioniše. Koliko će biti, a to će sigurno biti posledica, koliko će biti besnih i oni koji će biti osujećeni u nekim svojim sferama udobnosti, prosto rečeno, mi nemamo organizaciju koja bi o tome na taj način vodila računa. Mi imamo gomilu pozivara koji su tu upravo na suprotnoj strani, da tako kažem, svega ovoga. Znači, oni su ti frakcijaši koji zapravo serviraju sve ove stvari. Sada se sigurno sasvim drugačije, jer evo, već je bio neki poziv za blokiranje 3. decembra, 4. na što su se ljudi juče smejali. Neće proći to sa automobilima, mislim, to sa zatvaranjem na tim mestima. Ali kada se bude napravio plan, mada je, ja mislim, MUP sinoć izdao saopštenje da svaki taj protest koji nije prijavljen i tako dalje i tako dalje, imamo tamo neku gomilu pretnji. Ali definitivno će se stvari jako brzo, jer mi znamo da imamo vremena do 16. januara, a sve se pakuje tako da to bude u vreme kad Srbi najviše slave, šenluče, vesele se, praznuju i tako dalje. Znači,
Narod je svestan da dotle ima vremena i evidentno je da neće stati. Ima mnogo mladih ljudi, ima nas svih uzrasta, starostnih kategorija i ima puno svesnih i vrlo, vrlo inteligentnih ljudi koji se ne daju zavarati. I sigurno će se desiti da će se Beograd u jednom trenutku blokirati. Ono što je neminovnost, to je da van institucija ne može se završiti ništa. I da u jednom trenutku sve to će morati da se slije u institucije. Mi smo sve... Stoji. Molim? Kažem, stoji. Da, prosto je nemoguće. Mislim, to je nemoguće, naravno. Da li se nazire, kako da kažem, neka organizacija ili možda... Ajde da nazovemo neku iz ove kvazi opozicije ili... Da li... Srbija nema opoziciju i toga smo sad. Teja i igranka ne postoji. Da. Mislim, sva ova priča, sve ove stvari, ljudi uglavnom u tim svojim komentarima, u onome što se priča, oni su, mislim, sve jasno. Znači, neće moći to da prođe, sem naravno oni će lažirati izbore, ako do izbora dođe, stav ljudi je takav da smo ga ugasili, kako se šale, a rešeni su da ne ugase. Tako da će to sigurno biti neke snage koje će biti iz potpuno drugih struktura. Ne može ovo da prođe više ni sa ovim njihovim prepucavanjem, ni sa njihovim svim ovim pozorišnim predstavama, jer su prosto rečeno više dosadni, mislim, provaljeni, kako kažu klinci, i to je jednostavno stvar na kojoj oni, mislim, ovo sada, ne znam, stalno prepucavanje sa Đilasom, ne znam, sa ovim, ne znam, sa onim, mislim, to više niko i ne komentariše, tu ima gomila viceva, tako da to neće proći. Mislim, to neće proći. Znači, sinoć kad su upravo te kolone koje su išle ka autobusima koji će ih vraćati posle ovog samita, kako smo se šalili, SNS-a, to je bilo jadno gledati. Postoje i snimci kada savskim ovim delom idu, vidi se što stari ljudi i tako dalje, pa ih pitaju da li vi podržavate Rio Tinto, ne. A zašto sada idete na ovaj, pa pozvali su nas. Mislim, ta jedna struktura starijih ljudi koji misle da će ako dobiju 2 ili 3 hiljade dinara ili nekih, ne znam, valjda se pominju neke sume od nekih 20 hiljada, nemam pojma o čemu se radi tu, nikad ništa nisam uzela od toga, ako je to nešto što misle da može da im popravi život na nešto kratko, mi moramo shvatiti u ovom trenutku da se radi o svima nama. I da će se tu dešavati stvari. Najbitnije je ko dolazi posle ovih.